Dragi naši, dobar dan. U ovom videu vam pokazujemo kako da pripremite piletinu koja je veoma ukusna, a veoma zdrava, odnosno u njoj ima vrlo malo masti. Sledi video recept. Pogledajte kako se priprema. Ovdje imamo pileće belo meso oko 800 g i sipali smo otprilike jednu kašičicu ulja. Vi možete koristiti i neko drugo ulje, na primjer kokosovo ulje ukoliko želite. Ono je nešto skuplje, ali je jako dobro. Posolili smo piletinu i sada ćemo staviti senf. Sve je to potrebno dobro premešati. Najbolje je ukoliko imate mogućnosti da ovako pripremljenu piletinu ostavite u frižideru nekoliko sati, ali ona je veoma ukusna iako se odmah priprema. Kada smo se uverili da je sve dobro promešano, onda ćemo staviti u ovaj keramički tigan da se peče, odnosno prži. Uključit ćemo na umerenu temperaturu. I dodajemo susam. Mi smo stavili dve kašičice. Zatim dodajemo rozmarin. Piletina je veoma zahvalno meso za pripremanje zato što poprima sve ukuse koje stavite. I možete pripremati na 101 način i uvek će biti novi ukus. Dodali smo kašičicu rozmarina, zatim dodajemo biber. I beli luk. Možete beli luk dodati ovako kao začin, a možete i iseckati beli luk i na takav način dodati piletini. Sada ćemo piletinu poklopiti i kroz nekoliko minuta ćemo okrenuti na drugu stranu. Budite tu negde blizu zato što se ova piletina priprema veoma kratko, 10-15 minuta ukupno, tako da ćete već videti i sami. Ništa brže, lakše, ukusnije. A nemate grižu savesti da ste pojeli nešto mnogo kalorično i masno. Evo sada smo okrenuli piletinu i ponovo ćemo promješati, znači, i ponovo ćemo je poklopiti i ostaviti još par minuta. Naša piletina je gotova. Za one koji su na dijeti mogu da je jedu uz zelenu salatu, na primjer. Odlično se slaže. Puno pozdrava od vaše Milice i Mire. Prijatno!